Pa protiv Pazara, vrlo dobra utakmica za nas, odigrali smo jako i u napad i odbrani, pobedili sasvim tešku utakmicu uz njihovu publiku i sve bilo je teško, ali smo obezbedili pobedu. Juče, dobro otvaranje utakmice, dobro prvo poluvreme, u trećoj četvrtini neshvatljiv pad naše ekipe, to su oni uspeli da kazne odu na 20 razlike, mi smo posle pokušavali to da stignemo, ali bilo je prekasno i nažalost izgubili. U nedelju nas očekuje jedna utakmica protiv Mege koja se igra u nedelju u 6 sati. Očekuje nas jedna čvrsta utakmica. Naš adut će biti naša publika koja će, nadam se, biti naš šesti igrač. Mi ćemo se boriti, daćemo sve od sebe i nadamo se najboljem mogućem ishodu. Pokušat ćemo da zaustavimo njihovu tranziciju i unutrašnju igru. U napadu ćemo pokušati da ponovimo partiju iz Novog Pazara i nadam se da rezultat tu neće izostati.